To ne smemo nikada da zaboravimo i nadam se da se ovakve stvari nikada i nigde neće ponoviti. Prema svedočenju i prema zapisima istoričara, ovde se 1942. godine, 23. januara, desio stravičan događaj. Nisu stradali samo odrasli, ovde su stradala i deca. Sve ove infotable, spomen ploče treba da nas sećaju, ali treba da ostanu i nakon nas, iza nas, da za neke buduće generacije da se ne stide svoje prošlosti i da se seća onih tužnih dana u svojoj istoriji. Mi se moramo truditi da čuvamo i unapređujemo kulturu sećanja kod naših naroda i to i činimo otkrivanjem ovih informacionih ploča. Isto tako želimo da promovišemo i mir i pomirenje, razumevanje i poverenje među narodima kako bi se ne bi više nikada ovako strašni zločini ponovili. Jako je važno što smo danas ovde zajedno. Kažemo da su sve žrtve bile civilne i da pored Srba i Jevreja su stradali i Romi, i Slovaci, i Rumuni, i deo mađarske populacije koja se otvoreno protivila novom režimu. Drago mi je da ćemo nastaviti da obeležavamo sva mesta koja su značajna za ovaj Novi Sad, jer doći će neka nova deca i treba da znaju šta se ovde desilo.